Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja u polje večnog života, večne mladosti, večnog stvaralaštva, ovde i sada u ovom telu. Jedno od pitanja koje nam već postavljaju neki period, kako da se izleči kandidoza. Evo sad je ta tema došla na red, dakle kako se to može isceliti bez da se uzimaju medikamenti toksični, koji znaju da naprave mnogo više štete nego koristi u organizmu čoveka. Dakle, materija se prezentuje iz knjige Obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojeve i u toj knjizi se nalazi oko 1000 brojčanih nizova za isceljenje od različitih bolesti. Pa evo, ta bolest je prikazana na ove dve slike koju radimo danas. I radit ćemo po drugoj knjizi Obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojčane nizove. Mi je skraćeno zovemo tkiva 1, dakle postoji knjiga tkiva 2 i te dve knjige tkiva 1 i tkiva 2 bi trebalo svako da ima u svom domu. Nabavku možete izvršiti na 060-725-2929, jer ove knjige su zaista od ogromne važnosti za svaku porodicu i svaki dom. Recimo, ono što biste dali za lekove, kad se ne daj Bože nešto desi, to je neprimereno jer stalno će se dešavati neke nove stvari, a vi taj novac samo od jednog leka uložite u knjige i imate trajno rešenje za sve situacije, možda nemile koje se budu događale u porodici, ne samo kod vas, nego u porodici. Jer onaj ko ne upravlja svakodnevno i ko ne ume u stvari da zaštiti svoj dom, svoje postojanje, članove porodice, malo, malo pa se eto nešto desi što ugrožava integritet našeg tela, naše kože i informacija bolesti može ući u organizam i napraviti veliku štetu. Da se to ne bi desilo, znači uzmite knjige tkiva 1, tkiva 2 i imajte ih u svom domu. Naravno, ako vi to osjećate iz vaše duše da treba tako da uradite. Kandidoza, šta kažu mikrobiolozi? Kandida je naziv za gljivice koje pripadaju kvasnicama. Ovaj rod obuhvata više od 150 vrsta, ali je samo dvadesetak značajno za ljudsku populaciju, od kojih su najčešće, pa ovde su vam navedene koje su to. Ove gljivice se normalno nalaze u malom broju, na koži, sluzokoži, usne duplje, ždrela, creva, vagine, ne izazivajući probleme, jer su običajeno u ravnoteži sa bakterijama koje čine fiziološku floru ljudskog organizma. Ukoliko se ravnoteža naruši, bilo stvaranjem pogodne kisele sredine za brže i prekomerno množavanje gljivica, uklanjanjem zaštitnih bakterija koje su sa njima u ravnoteži ili padom imuniteta, stvaraju se uslovi za ekspanziju gljivica, prekomerno razmnožavanje kandide i nastanak kandidoze. Kandidijaza, po novom je to kandidoza, je izazvana gljivicama genusa kandida i dovodi do oboljenja kože sluznice i nokta, a u retkim slučajevima i do sistemskog oboljenja. Što se tiče gljivičnih oboljenja noktiju, to sam već odradila u jednom posebnom klipu i tamo imate brojčani niz baš za gljivice na noktima. Ovde sada pričamo o kandidozi kao jednom opštem pojmu i onako kako je ovde naznačeno, znači prekomerno razmnožavanje kandide u celom telu. Znači, brojčani niz za kandidozu, nekada se to zvalo kandidijaza, je 986591. Vidite koliko lako ovo zapamtiti. Znači, opadajući niz, 987691. A vi možete da zapamtite samo prve tri cifre ukoliko ne možete da pamtite ceo brojčani niz, ali da znate na šta se niz odnosi. I idete tokom dana, predstavljate sebi u belo-srebrnoj boji 987 izlečenje od kandidoze. Za mene i za ceo svet. I onda širite taj brojčani niz na ceo svet ili sfere sa tim brojčanim nizom, belo-srebrne sfere, širite na sve postojeće. Ili jednostavno vaša želja iz vaših grudi, ljubav i radost da su svi isceljeni, šaljete celom svetu.
Ovaj brojčani niz za kandidozu, u ovoj knjizi gde su 1000 brojčanih nizova za raznorazne bolesti, potpada pod grupu 21, to su kožne i polne bolesti, pa možete raditi sa tim brojčanim nizom. On je sintetički niz, 185-84321, a 987-6591 je analitički niz koji se konkretno odnosi na ovu bolest. Znači, ovdje ćemo raditi 3 minuta, radimo za makro spasenje svih, radimo i za sebe, članove porodice, svoj rod, za sve postojeće i nakon toga ćemo preći na brojčani niz za regeneraciju kože, to je iz ove knjige Tkiva 1, odnosno obnavljanje čovečeg organizma koncentracijom na brojčane nizove, knjiga prva i mi smo to u Srbiji izdali. Znači, dobro je da nabavite i knjigu 1 i knjigu drugu koje se tiču uopšte regeneracije bilo kog organa, zuba i kože, a kad radite sa brojčanim nizom za kožu, vi ubrzavate isceljenje celog tela, a ubrzavate i događaje koji su vam potrebni u vašem životu. Dakle, 519, pa razmak, tu gde je razmak, pravi se pauza u govoru i tu ćete staviti i videti sebe da vam je telo večno mlado i zdravo. Pa 606, pa isto to vidite, pa 901, pa isto to vidite, pa 319. Ukoliko imate problem sa, recimo, ovom bolešću, a ukoliko nemate ni vi, ni članovi vaše porodice, niti bilo ko u vašem genetskom stablu da ima taj problem, onda ćete tu gde je razmak videti planetu Zemlju i sve srećne i radosne da su svi isceljeni i od te bolesti i od svih drugih. Znači, radimo za makro spasenje. I hajdete sada iz stanja radosti i ljubavi. Gledamo ovaj brojčani niz. Možete gledati sa leve strane udesno, sa desne strane ulevo, znači kao od pozadi. Možete da gledate od sredine, znači od šestice, pa levo, pa desno. Možete da ovaj brojčani niz ispišete na kožu. Jako je važno, znači onda taj brojčani niz deluje 24 sata do potpunog nestanka ove bolesti. Nekad je to par dana, nekad je to par meseci, sve zavisi od toga koliko je naša svest strukturirana i koliko smo mi na sebi odradili da eliminišemo informaciju bolesti iz svog tela jako brzo. Dakle, to je veština, to se uči i nauči se ako posvetite sebi dovoljno vremena. Ovaj brojčani niz možete raditi i unutar svog tela, tada dobijate brže rezultate jer ne trpite pritisak kolektivne svesti. Kolektivna svest šta kaže? Pa nije moguće da se ti isceliš sam bez lekara, moraš da piješ lekove, nekad kažu, ma nije to uopšte moguće da se čovek izleči. I to je taj pritisak, jer danas se informacije bolesti i boleštine umnožavaju, ne smanjuju se, sve više i više bolesti. Zbog čega one nastaju i kako nastaju, to svi znamo, o tome nećemo sad u ovom klipu, nama je bitno da se svi iscelimo i da u kolektivnu svest unosimo informacije iscelenja. Tako da kad mi dobijemo rezultat, onda svi drugi mogu pristupiti tom rezultatu jer se već nalazi u kolektivnoj svesti. I ako je nama recimo bilo potrebno da se iscelimo od neke bolesti 2, 3, 4, 5, 6 meseci, sledećem će biti potrebno 1 mesec, narednom će biti potrebno 10 dana, onom sledećem 3 dana i doći ćemo do toga da će ljudi za 5 minuta, čak i oni koji nikada nisu bili u učenju, samo zahvaljujući nama koji smo već uneli tu informaciju i rezultate u kolektivnu svest, oni će moći dobijati isceljenje bukvalno za par minuta. Zbog toga je važno da ovo učenje širimo i da dođe do što većeg broja čoveka, kako bih ja rekla, odnosno celo čovečanstvo da ovo prihvati i da naši čoveci se svi raduju, da su svi srećni, da su svi isceljeni, da žive u obilju, u blagostanju, u kontaktu sa Bogom, bez posrednika. I tada naš život cveta, tada naš život postaje ushićenje i čista radost. Hajdete sad svi da radimo 3 minuta sa ovim brojčanim nizom, znači 987-6591 i ovaj drugi brojčani niz za regeneraciju kože i ubrzavanje isceljenja, ali i ubrzavanje potrebnih događaja. Krećemo od 987-6591, 3 minuta.
Se tiče samoga seminara, ovih strukturizacije svesti, to je 22 seminara u pitanju, 21 osnovni plus 1 uvodni. Dakle, ovo je obuka za sve vas koji želite da strukturirate svoju svest, da bi postizali bilo koji željeni rezultat, počevši od zdravlja, ljubavi, finansija, regulisanja porodičnih i poslovnih odnosa do ekoloških, političkih i makrosituacija koje se tiču cele zemlje. Znači, kogo želi da ima usklađeno dejstvo celokupne svoje ličnosti, ličnosti duša, duh, svest, telo i kontakt sa Bogom i da imate pozitivne događaje u materiji, život u zdravlju, skladu ljubavi i miru sa sobom i celim svetom, prijavite se na obuku na +381 6072529299 ili pišite na uspeh100%@gmail.com, a ispod ovoga klipa imat ćete i link, isti ovaj link. Ova ponuda je jasnoviđenje, jasno znanje i sreća, da imate 4 seminara za 150 eura i praksu 7 dana, koja je vrednosti 2800 eura. Ovo je još uvek u ponudi i negde kraja meseca ćemo raditi tu praksu i ovo će biti, mislim da će biti poslednja praksa, jer radim obuke za buduće licencirane predavače i svaki dan radim praksu sa njima, tako da druge prakse ne mogu sprovoditi u delo, prosto jedan dan ima samo 24 sata. Zato se prijavite da biste dobili ovu praksu od 7 dana koju svi najviše vole i tu radimo sa aparatima PRK1U i da vidite kako to izgleda kada uđete u stanje radosti. I onda se potrudite da to stanje zadržite tako što ćete dalje upravljati sami. Za strukturizaciju svesti sam vam rekla, imate i preporod, ovo je obuka od 12 meseci. Ovo je odlična obuka jer vi birate šta želite da učite, dobijate na dar knjige u vrednosti od 500 eura po vašem izboru. Možete se prijaviti na ovu obuku na +381 6072529299, pišite na uspeh100%@gmail.com, a link imate ovde i ispod ovoga klipa. Dakle, ako želite da svaki dan radimo, napredujemo zajedno i da imate praktične obuke, izvolite, prijavite se na obuku za predavače i oni koji žele da unaprede svoj život veoma brzo, možda neko već sve ima u životu, ali jednostavno izgubio možda životnu radost, treba da popravi zdravlje ili možda da svoj biznis unapredi, onda izvolite. Znači, ovo je nova ponuda za sve koji žele, dakle, da spoznaju ovu oblast dublje. Imate jedinstvenu priliku sada, sa ovom grupom 10 do 20, lično radim i svako ko želi koncipirat ćemo programe za prihodovanje. Link je ovde, a takođe i ispod ovoga klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Možete za knjige i seminare pozvati na +381 6072529299. Pogledajte i šta ima na našem sajtu, ima dosta materijala. www.večnamladost148.99.99.com i ukoliko vas bilo šta zanima u vezi obuka, pišite na uspeh100%@gmail.com. Poljubac svima, budite večni i budite srećni.